Na 14. međunarodnom plivačkom mitingu u Leskovcu medalju za plivački klub Sveti Sava osvojio je Mlađan Stojanović. Izborio je bronzu u konkurenciji od 400 plivača iz tri države. Pirotski klub predstavljalo je sedmoro takmičara. Zaista jako takmičenje, konkurencija je bila ogromna. Mlađan je uspeo da se izbori za bronzovu medalju na 50 metara prstim stilom za dečake 12 godina. Pripremali smo se od septembra, je krenuo pripremni period, polako smo podizali formu, tako da je to nekako urodilo i plodom. Što se tiče ostalih rezultata, da napomenem, Ognjen Milanov i Jovan Pančić osvojili su 6. i 7. mesto u disciplini 50 metara delfin stilom. Uspeh za klub je i to što su njihovi članovi u julu učestvovali na prestižnom Masters takmičenju. Predano se pripremaju i za dolazeća. Do kraja godine očekujemo se još 4 takmičenja. Jedno Masters takmičenje državno koje će biti negde u decembru. Zatim plivački miting Sveti Nikola u Nišu i dva takmičenja centralne Srbije. Vidjet ćemo gde će se održati, tako da su to neki naši planovi do kraja godine. Plivački klub Sveti Sava ima oko 50 članova. Raspoređeni su u kategoriji od neplivača preko rekreativaca do grupe takmičarskog i masters plivanja.